u hodniku zgrade neko prošao sa parfemom ili ušao nebitno neki stan, to je kao da ste bukvalno prosuli ovako po celoj zgradi bočicu parfema. To je hemikalija, to nije parfem. Parfem je od prirode i od biljke. I treba ti ovolicka kapljica ovde i ovde da mirišeš 3 dana. To je parfem. Ovo je hemija, degutantno je, ljudi. Odvratni ste, poremećeni ste, bolesni ste, ako vam je lepše da mirišete na hemiju. Degutantno je toliko se frakati, svega stavljati na sebe. Poremećeno je, da imaš i dezodorans i šminku i ovo i za kosu i za parfem i za noge i za ruke i za kreme i bolesno je, alo, ulaziš bre ko nekoga u kuću, smrdiš mu celu kuću bre, treba neko da pije nešto, da te posluži, da jede, to se meša sa svime, gubite čula, gubite osjećaj za hranu, ne cenite više hranu, gubite sve, nafrka se neko parfem toliko da smrdi, ulazi mi kroz vrata od stana, količina, ljudi, prolazim, smrdi mi kosa mi, smrdi na to koja je to količina toga koju neko drži na sebi. Demoni.